Lijepo, bi zdravo, a? Lijepo. Šta je, Kornjer? Ti radi sad kako mi zapravo, vi? Šta reći, Renato, ti kao MVP? Ma jebe se. To je to. Evo, akcija, akcija, akcija. Ovo je. Aha, onda nisam snimio. Nisam snimio, bo... Šta bi ovo bilo, brat? Jesi dobar, Renat? Jel ti želiš da te cenzuriram? Da ne snim. Mora, brat, ali to je. Jebi ga, ja bio išao kum. Naša. Naša, naša. Naša, naša. Ajde Gabi, majmune, ajde! Ajde zađka, ajde! Oooo! To! Gdje smo još bilo primiti? Čist start. Start koči majčina. Ko suza majčina. Ovo je komentator, ja sam samo kamerba. Renat. Ne smiješ se sad ni šali kaj 58, a svi nešto naprijed. Svi se mrze. Ja bo. Svi su... Igrali se produžeti, premda je razgovor. Dobro! Bravo, Filipe! Svi su veseli, skidaju u dresove. Kasnije ćemo intervju. More. Imate što reći za Džuđan TV.
drama ostala. To, marker da se potpiše. A, može, može, to, to. Pezo. Ali ko da ostaje živ. Kako su budi, niči pojeca.